Samo malo da se zadržimo na Preševskoj dolini, dakle, pošto je to uvek aktuelno, dakle, i danas se nalazimo u sred konflikta Srba i Albanaca i nerešenog pitanja Kosova i Metohije. Kako se tadašnje tek novo uspostavljeno rukovodstvo suočava sa tako velikim problemom? Dakle, rane su još uvek sveže, nije prošlo godinu i po dana od bombardovanja i od... Ne samo to. Znači, uzmite u obzir da postoji zona bezbednosti 10 km uz kosovsku granicu u kojoj vojska i policija ne sme da uđe. Po teritoriji 20 km po vazduhu. Pa sad pogledajte koja je to dužina granice do Medveđe, pa vi vidite u šta ne smete da uđete. Pa u odnosu na to se naslanjaju Preševo, Bujanovac, Medveđa, gde se takođe nalaze UČK teroristi. A ja moram da vam kažem da je to fantastično rešeno tako što smo mi to u stvari demilitarizovali uz pomoć Sjedinjenih Američkih Država. Na koji način? Pa sad ljudi su to zaboravili. Pa mi smo pokupili oružje i demilitarizovali celu tu zonu tako što su sve vreme, pazite, tu je vojska Srbije, Ninoslav Krstić, pokojni general, i Guri su odigrali strašno važne uloge u tome. Dakle, bez jednog ranjenog, bez jednog poginulog je demilitarizowana zona koja je vrvela od UČK-a uz pomoć Sjedinjenih Američkih Država. Šta vam je tu trebalo? Tu vam je trebao potpuno drugačiji odnos prema Amerikancima, potpuno drugačiji odnos u diplomatiji. Mi smo uspeli za 3 meseca na neki način da ono što je Milošević rušio 20 godina, da na neki način dovedemo u situaciju da mi imamo njih za saveznike na toj teritoriji. Velika je to zasluga Nebojše Čovića. A kakva je Srbija zemlja? Ja mogu samo da vam kažem da tu Preševsku dolinu i te 3 vraćene opštine Srbiji niko ne spominje 20 godina kao da ništa nismo uradili. Samo da je to neko uradio, zaslužio bi od tog Ninoslava Krstića, od tih policajaca, bio je tamo i onaj pokojni Božović, bila je moja malenkost. Mi smo preselili koordinacioni centar u Bujanovac, svakog dana se radilo, tamo ni jedan Albanac nije stradao, tamo nije bilo ponižavanja građana Srbije koji su albanske nacionalnosti. To je jedan potpuno drugi pristup. Mi smo pokušali tamo da uvedemo vladavinu prava, vladavinu institucija Srbije i u tome uspeli. Je li to bila možda pokazna vežba kako je trebalo raditi na Kosovu ili kako bi nova vlast, da joj se pruži prilika, radila na Kosovu? Ja da vam kažem, mi smo veliki deo toga uradili na severu Kosova. Vi danas imate na severu Kosova Srbe samo zato što je taj koordinacioni centar do 2003. godine napravio neverovatne stvari na severu Kosova. I to ne tako što ste vi ulazili u sukobe sa Albancima. Ja sam bio, pošto sam bio, da kažem, nisam bio ljubitelj vlasti, onda su mene i jednu grupu sudija iz Beograda pod formom pomoći srpskim sudovima poslali na Kosovo. Tako da sam ja od 95. godine... U Vučitrnu, jel da? U Vučitrnu. Ja sam bio sudija u Vučitrnu, sudio sam krivicu u mestu gde ima 1,5% Srba i ja nisam imao nikoga iz obezbeđenja. I 97. godine kad su tamo dizali u vazduh kontrolne punktove i tako dalje. Ja se i dan danas mogu u Vučitrnu da se pojavim. Išao sam, evo, sad na proleće sam bio u Južnoj Mitrovici bez ikakvih problema. Dakle, ta grupa sudija iz Beograda je pokazala da vi možete suditi jednako. Albanci su bili vrlo, vrlo zadovoljni. Ja sam imao problem jer je bilo više ljudi koji su hteli da im ja završim predmet nego što sam ja imao predmet. Ne samo ja, nego veliki broj sudija iz Beograda. Problem Kosova je što je vlast, vi znate da je tamo u tom periodu svaki Albanac koji je bio u julu, za njega isto nije važio zakon.
Vi ste stalno imali kriminalne veze sa delom albanskih struktura. Vi nikada niste uspeli da uspostavite vladavinu prava kao srpska država na Kosovu. Da. Vi ste imali tamo paralelne sisteme.